Pozdravljuju i danas ćemo da prankujemo Saleta. Da, ako hoćete drugi deo da prankujemo Mihajla, pošto on je na mnog. A kad dođe da ga prankujemo i ja i Sale, može. Ako hoćete 100 lajkova. Tako da, čila kapa. Nemoj, da? Tako da, malo ćemo čekati kad on dođe. Malo ćemo se nešto raditi, ne znam ja. Bićemo napolju. Gledat ćemo, evo vidite kako je napolju. I gledat ćemo i vidjet ćemo da li dolazi. Samo. Dobro. Sad ćemo. Zašto? Ovako tiho je sad zašto. Evo nas na polju, znači jako je sunce, a valjda se vidimo da im da li dolazi. Ne dolazi, ali vidi. Ako hoćete, zupite like, doći ću za jedno, ne znam, 5 sati. Doći ću, sedno. Tako da bit će ovdje kamera ovako, ovako ovdje, samo. Može ovako, ovako će biti kamera tu, ovo tako će biti, i onda je, ovdje ću ja, ovdje ću tamo, sad. Ljudi, ako bude tu kamera, ja ću otići tamo, ako se ugasi, recite me. Pišite u komentarima da li se ugasio, ako ne, nastavit ćemo ovaj klip. Tako da idemo, idem po biciklu. Evo me, došao sam sa biciklom i sad ću da idem da vidim. Idemo. Prenku. Ako sam ugasio kamera, pišite mi u komentarima.